Da li znate u kom gradu u Srbiji postoji ulica koja je dospela na 22. mesto najlepših ulica na svetu? Upravo u divnoj Kikindi, gde se i mi danas nalazimo. Ova kikinđanska lepotica je ukrašena sa 400 stabala, a mi smo tu da se igramo kviza. Iz ovih stopa krećemo u potragu za takmičarima, ali pre toga moram reći pravila. Dve runde, tri vrste pomoći, 15.000 dinara je maksimalni iznos koji se može osvojiti. Vreme je naravno ograničeno i meri se štopericom, jer ja sam Uroš Jovčić, a ovo je štoperica. Kažu da je najgotivniji čil u hladu kestena. Mi smo odmarali, a sada krećemo u potragu za takmičarima. Evo nas u Kikindi, divnoj Kikindi. Nadam se da ću brzo naći neko ko će odgovara. Evo, prvo, mislim, tražim pomagače za 3 komada, onda idemo druga runda, 6 komada, itd., itd., itd. E sad, vidim jednog gospodina. U jednom jako cool duksu mogu primetiti. Dobri gospodine, poštovanje. Poštovanje. Ja sam Uroš. Ja sam Drago. Drago mi je. Vrh. Drago je, da li si raspoložen? Naravno. Pa to mi kaži. Ljudi, ovdje u Kikindi kako gotivno i brzo nalazim takmičare, pa to je čudo jedno. E sad, pazi ovako. Si ranije gledao kviz štoperica? Naravno. Znaš da imamo prvu rundu? Ne odgovaraš ti, nego pomagači. Pa onda idemo u rundu broj 2. Ali imamo jedan zadatak. Može. Evo, sad sam inspirisan, eto, sport, malo vidimo ovaj Duksić. Ko prati sport, može da nam pomogne. Može. Je li to okej? Okej, krećemo. Ajmo da vidimo, krećemo u potragu za pomagačima, pa da vidimo ko će biti raspoložen da nam pomogne. Evo, možda mama ovde kod fontane, ove lepe. Može. Dobar dan, divna damo. Jeste možda ređe? Da vidimo. Jeste raspoloženi možda da nam pomognete, divna damo? Ćao. Samo da vas pitam, jel pratite možda sport? Ne, dobro, ništa, idemo dalje. Dama ne prati sport, ali možda gospodin prati sport. To, mladi gospodine, da li znate, molim vas mi kažete, mamutica Kiki je atrakcija kog grada? Kikinda. Kikinda, evo je tu blizu. Da. Prošetat ćemo posle, ljudi moji, hvala puno za pomoć. Hvala. Odo smo dalje, odlično. Da vidimo ko bi to još mogao da nam pomogne. Možda dame, a možda i ne. Pa ćemo da vidimo. Nećemo da smetamo. Gospodine, dobar dan, poštovanje, izvinite na uznemiravanju. Da li biste bili ljubazni da nam pomognete? Samo da vas pitam, da li možda pratite sport? Sport? Da. Pa. I da pa. Odlično. A da li znate? Poznam te, bre. A, pa da, kviz štoperica. Da nam pomognete. Jeste. Zanima me samo umesto po asfaltu. U pustinji hodamo po čemu? Po pesku je tačan odgovor. Istina, to je tačno. Hvala vam puno na pomoći, izvinite na smetnji. Sve najbolje vam želim, prijatno. Odlično. Dobar dan, divna damo. Možemo da kucnemo ovde, da vas zamolimo za pomoć jednu, ako nije problem. Zanima me samo, divna damo, da li vi pratite sport? Bar malo. Bar malo kad igra naša reprezentacija, pa možda načujete nešto. A s kim igra, koji je rezultat? Može. I ovo se priznaje. Sad me zanima, da li znate, ovo je jako teško pitanje. Kaže, koje je boje kečap? Kako? Crvene. Crvene, tačan odgovor, to je to. Divni ste, hvala vam puno. Izvinite na smetnji, uživajte, lepo radite. Prijatno. Pa uspeli smo. Pa ja mislim da je ovo bilo savršeno. Ovo je bilo brzinski. Brzinski, taman, divni ljudi su nam pomogli. 3 pitanja, 3 tačna odgovora. I evo ovde je zagarantovana suma od 3.000 dinara. Sad ćemo malo da se prošetamo do štoperice, pa da se malo propitamo u rundi broj 2. Može? Može. Ajde. Hvala publikume, hvala za ovaj divni aplauz. Evo nas runda broj 2. Drago je, druže moj. Da li si spreman? Naravno. Kao zapeta puška? Može se reći. To mi kaži. Evo nas u rundi broj 2, gde si svoj na svome, sam protiv svih. 6 pitanja, 20 sekundi za svako pitanje, 3 vrste pomoći. Pretraži, preskoči, olakšaj i ne možeš uzeti 2 vrste pomoći na jednom pitanju. Sve jasno. Znamo, sve je jasno, ajmo da si igramo. Pazi oko, drago je. Srpski nacionalni pozdrav je sa koliko prstiju? Vreme sad. Sa tri? Si siguran? Siguran. Ma ovo je tačan odgovor! Bravo!
Svi znamo, naš čuveni nacionalni pozdrav, tako je, tako je, tako je. Prsta tri, a idemo dalje. Za zagrevanje lagano smo prošli, je li tako? Okay. E, probijanje leda. Probijanje leda, malo idemo. A sad, pazi ovo. Hemiju, kaka si, znaš, čitaš, pratiš, elemente, mučkaš, Mendeljev, periodni sistem, a? Sad ćemo da proverimo. Pazi ovako. Koji je hemijski simbol za magneziju? Vreme, sad. U, ovo je bilo koji stopa. Jesi siguran? Da. A nije magn? Ne. Tačno, mili moji, tačno. Mg, Mg. Mg, molim, lepo, nemam tu šta da oduzmem ili dodam. Drago je, zna svoju hemiju, nema. Pazi ovako, novih 20 sekundi. Idemo na pitanje broj 3, ali pre nego što ti pročitam pitanje broj 3, pitaći to ono, malo da nam kažeš nešto više o sebi. Radiš, čime se baviš, imaš neki hobi? Imam hobi, mi je pevanje. Opa! 14 godina radim kao radnik obezbeđenja ovdje u jednoj fabrici u Kikindi. Znači, da li te zovu možda raspevani majstor obezbeđenja? Neki da. Neki da. Nije valja da izbacuješ ljudi pevno. Dođi vamo, da ti rasopam glavu. Znaš, dotle još nije došlo. A, dobro, dobro. Sa svima sam okej. Okay. Vidi, ako si raspoložen, posle ako osviš neku finu sumu novca, možemo i da zapevamo. Neću da insistiram, ali onako za dušu malo, što da ne za sreću. A sad ovako, idemo na pitanje broj 3 koje kaže ovako. Pored svinja, koje životinje služe za pronalaženje tartufa? Vreme sad. Pored svinja. Jeste. Ko još traži tartufe? Ko može da se istrenira? Psi. Psi. Da li to tvoj konačni odgovor? Jeste. A to je tačan odgovor. Bravo, majstore. Aplaud, publiku me. Hvala puno, hvala puno. Bravo, drago je. Psi, psi, psi. Psa, evo, on, odgovor psi. Me smo priznali, tako da je sad. Ja ne znam tačno koja, ali mislim da nekoliko vrsta. Može imaju neki kao specifični za to. Da, da. Ali psi su generalno pametni, istreniraš ih, ono. Sad ne znam da li bi ja mog mopsa baš znao da i mogu da istreniram za tartufe, ali za granule sam ga već istrenirao. Nešto bi pronašao. Za griskav nađe, ono, svuda. Tako da, eto. Hoćemo dalje. Može. Vidi ovako, drago je. Tri pitanja, tri tačna odgovora. Imaš još tri pitanja. Još tri vrste pomoći do kraja. Tako da svaka čast, 100% učinak. Idemo na pitanje broj 4, koje kaže ovako. A pratiš fudbal? Pratim. Imaš neki omiljeni klub? Oh yeah. Pazi ovo. Koji fudbalski klub ima nadimak Građani? Vreme sad. Građani? Jeste, Građani, Građani. Pomoć pola, pola. Pomoć pola, pola, ali to nije pola, pola, nego pretraživač. Ili da ti ja pomognem. Da. A, ja da ti olakšam. Okej, okay, pomoć, olakšaj. Ja ću ti pomoći tako što, tako što, tako što. Ću ti reći da ovaj fudbalski klub zovu još i Nebesko-plavi. Nebesko-plavi, vreme sad. Nebesko-plavi. A, šta misliš? Koji su to Nebesko-plavci? A, Nebesko-plavci, pretpostavljam zbog čega su dobili taj naziv. Ne smem više, ti pomažem, brate moj. Ne, engleski klub. Nebesko-plavi, Everton. Manchester City. City, takav sam i ja. Brate moj, je li moguće? Manchester City je tačan odgovor. Evo, Građani kaže nadimak dobijen iz imena City, a zovu ih i Nebesko-plavi zbog boje dresova. Manchester City, nekada kažu kao bio osrednji klub, a onda krenula ekspanzija, kidaju, osvajaju itd., itd., itd. Joj, drago je, mnogo mi je krivo. Stvarno mi je krivo. A, mislio sam ova fudbalska ćemo da iskidamo nešto, nisam smeo previše da pomažem do onoga što meni piše ovde. Tako da, šta ti kažem, dobri moj, naše druženje se, nažalost, ovde završava. Publikume, ajmo, molim vas, aplauz, nemojte, molim vas, da uskraćujete ovog divnog momka koji je osvojio 3000 dinara. Evo, koverta ide u tvoje ruke. Pa da vidimo da prebrojiš da li je tu sve kako treba. Tri somiča. A, drago je. Drago mi je da si učestvovao, ali mi nije drago da nisi uzao malo veću sumu novca. A šta se radi? Sve za ljude. Drugi put više sreće. Čuvaj se, drži se. Hvala ti još jednom. Pa se vidimo nekom drugom prilikom. Sve najbolje ti želim. Ćao, drago je. Ljudi moji, pratite, pratite fudbal, gledajte filmove, ali nekad i to džaba ako nam se ne poklope kockice. Drago je osvojio. 3000 dinara za garantovana suma, a vi ako mislite
da možete bolje, dođite, čekam vas. Idemo dalje. Hashtag Kikinda, ako ste slučajno zaboravili gde se nalazimo ili ako niste videli najavu, evo, podsetnik, molim, lepo. Divan dan, divan grad, tražimo divne takmičare, nadam se. Evo ga, jedno mlađano momče. Zdravo, druže. Dobar dan. Poštovanje, ja sam Uroš. Nestor, drago mi je. Drago mi je, Nestore. Si možda raspoložen, si igramo kviza. Jel sam da teško? Pa pazi, evo, za tebe lagana pitanja, samo zato što imaš mnogo gotivnu majicu. E, hvala. Ja volim South Park, ljubitelj. A, Kenny, može? Može. Brate, Nestore, hvala ti puno. A da li si možda ranije gledao naš kviz? Pa ne znam sad. Pomalo, a? Pa da, pa sad ću da ti objasnim. Vidi ovako, znači B92, ovaj kviz štoperica, idem po ulici, tražim takmičare. Ti si moj takmičar, imamo dve runde. Prva runda, ne odgovaraš ti na pitanja, nego tražimo pomagače. Znači, tražimo nekog umjesto tebe da odgovori, pritom su tri lagana pitanja i vidi ovako, može da nam pomogne onaj koji ima svoj omiljeni broj. Imaš ti neki omiljeni broj? Da. Koji? Sedam. Sedam, bravo, moj je 10. Eto, čisto, eto, da, kao, razmenimo brojeve omiljene i idemo da vidimo ko će to nama da pomogne. Dobar dan, gospodo, jel može pomoć jednako nije problem? Kviz štoperica, samo me zanima, da li imate, gospodine, omiljeni broj? Ne. Nijedan? Baš ne. Onako da volite ili nešto? Ne, ne znam. Uopšte? Ja sam došao iz jednog mesta pre godinu dana, nisam ja odavde. A dobro, nema veze, možemo... Pa ne znam da se snađem na vaše pitanje. Na pitanje? Mene pa samo zanima, ako imate neki omiljeni broj koji volite, tipa nekog igrača ili... Ne. Onda ne možete da nam pomognete, ali hvala vam što ste stali, divni ste. Uživajte u gradu, pa se vidimo, Bože zdravlja, sve najbolje. Za malo? Jedan brod po tome. Ovo u našem poslu zove ono stativa. A sad ćemo Dame da pitamo ovde. Damica, ćete vi da nam pomognete? Ne, hvala. Samo da vas pitam, imate možda omiljeni broj. A mlade dame, možda njih da pitamo. A mlade dame i gospodo. Maloletni. Dobro, idemo onda dalje. Hvala vam puno, prijatno. Ne da stakmiče da pomognu samo. Dobro, ništa, ništa. Ne da mama, šta da radimo? Da. Ne možemo se oprotiviti volje jedne mame. Dobar dan, gospodine. Izvinite, hoćete vi da nam pomognete? Kviz štoperica, samo da vas pitam, da li imate omiljeni broj? Imam. Imate, a da li znate, prema narodnoj ove poslovici, ko pita, on? Ne skita. Ne skita je tačno odgovor. Hvala vam puno, divni ste. Hvala. Uživajte u danu, vidimo se. Sve najbolje. Da vidimo ko će to još nama da pomogne. Gospodo, ćete vi da nam pomognete? Samo da vas pitam, jel imate neki omiljeni broj? Omiljeni broj? Jel imaš? 13. Bravo! A da li znaš koje boje uskršnje jaje zvano čuvar kuća? Crvene. Tačan odgovor, divan si, hvala ti puno. Sve najbolje, uživaj u danu. Ovo smo brzinski odradile. Uspeli smo! Sad ćemo da vidimo, da vidimo. Možda divna dama da nam pomogne za jedno lako pitanje. Možda divne dame da nam pomognu, ne? Oj, gospodin! Ali mi smo gospodina već pitali, sad moramo vas. Da vas pitamo, dobri gospodine, da li imate neki svoj omiljeni broj? 13. Opa, to smo već jednom čuli, može. A da li znate, kaže, jutro, pre, podne i popodne su delovi čega? Dana. Dana, tačan odgovor, divni ste, hvala vam puno. Živi bili, uživajte u danu. Hvala još jedno. Ovo je bilo divno. Tri pomagača, tri tačna odgovora. Još smo se prošetali. Štoperica je blizu. Nestore, pa mislim, nas ništa ne sprečava da odemo do runde broj 2, ali pre toga ću ja tebi reći da si ti osvojio, zaradio 3000 dinara za garantovana suma, ali idemo malo da se propitamo, a? Može. Ajmo. Došli, evo nas runda broj 2. Hvala za divni aplauz, a Nestor je tu da iskida ovih 6 pitanja što smo mu spremili. Vidi ovako, Nestore. Pitanja 6. Sekundi 20, 3 vrste pomoći. Pretraži, preskoči, olakšaj. Ne možeš uzeti dve vrste pomoći na jednom pitanju, tako da razmisli o pitanju, razmisli o pomoćima. 3000 ti je zagarantovana suma, možeš uzeti 13 ili čak 15 je naša maksimalna suma. Ok? Ajmo da vidimo, da ne bude they kill Kenny, those bastards. Idemo na pitanje broj 1 koje glasi ovako. Kako se na slovo T
naziva aromatična smola koja se pali tokom verskih obreda. Vreme sad. Na slovo, t. Da li znaš? Tamjan. Opa, poljem se širi miris tamjana. A, može i tako. Ovo je tačan odgovor. Bravo, majstore. Tamjan, tamjan, tamjan. Tako je, tako je. Za zagrevanje. Laganezi, pitance. Restartujemo štopericu novih 20 sekundi. Idemo, pitanje broj 2. Kako stojiš ovaj sa crtačima, crtanim filmovima? Ovaj? Ili gledaš, pratiš, znaš? Pratim South Park. A, South Park, dobro, pazi, to kažeš da je malo ono, crtač za starije. Pa, a ne znam kad si bio mlađi, si imao neki omiljeni crtač? Ne mogu sad. Pa Sunđer Bob je dobro. Okej, okej, dobro. Ja sam morao Samurai Jack, jesi gledao možda? U, jesu. Samurai Jack je bio ozbiljan. Dobro, i kad si malo stariji. I realno, realno jeste, realno jeste. A ove, mene sad zanima, da li znaš, koja je životinja animirani lik Silvester? Silvester je mačak. Mačak, je siguran? Da. A, juri nekog taj mačak. Da. Juri, pa da li je ovo tvoj konačan odgovor? Da. Tačan odgovor! Mačak, mačak koji juri da uhvati ptičicu Tweety. Tako je, tako je, tako je. Crno-beli mačak, Silvester. Tačan odgovor. Isplati se ljudi gledati crtače. Znači, vidite ovo. Bilo je pitanje, molim lepo. E sad, Nestore, pre nego što ti pročitam pitanje broj 3, kaži, molim te, radiš, studiraš, imaš hobi neki, malo nešto više o sebi učenik, da nam kažeš. Učenik, trenutno, maturant. Opa, maturant, bravo, znači još malo dovid yours. Šta ćemo posle? Pa, fakultet. Okej, okay, pa koji, ali imaš neki plan? Evo, tehnički fakultet. Opa, ETF, znači pametno, samo pucamo na visoko. Želim ti sreću na prijemnom, da pokidaš, kako ne. A, idemo je na pitanje broj 3. Vidi ovako, nije ETF, ali mene zanima pseudonim. Jedne pevačice, poznate pevačice. Naše pevačice. Samo mi kaže, pod kojim je pseudonimom poznata pevačica Ana Đurić? Vreme neka krene sad. Ana Đurić. Ana Đurić, da li znaš, da li znaš? Ako nisi siguran, imaš 3 komada pomoći, uzmi jednu pa nek ide život. 6, 7, 5, šta ćemo? Pomoć. Pomoć koju? Ponuđeni odgovori. Ponuđeni da ti olakšaj. Da, ok, vidi ovako. Nekad su ponuđeni odgovori, a nekad je neka asocijacija. Ovaj put je asocijacija. Da li si čuo možda za stih umetnica mora biti zdrava? Aha. E, pa, pevačica Ana Đurić je baš poznata po stihu umetnica mora biti zdrava, biti zdrava. Konstrakt. Konstrakt je tačan odgovor, aplauz! Bravo, majstore! Inače, naša predstavnica na Eurosongu 2022. godine. Bum! Hoćemo dalje. Može. Restartujem štopericu, 20 novih sekundi, 3 pitanja, 3 tačne odgovora, iskoristio si jednu vrstu pomoći, imaš još 3 pitanja do kraja i još 2 vrste pomoći. Sve cool? Da. Pazi ovo. Pratiš futbol? Malo. A? Malo, malo, malo. Imaš neki omiljeni klub? Pa ne, ne bi. Ne bi, dobro. Možda strani neki, evo, ako neće kaže domaće. Pa ne. Ili koja liga ti je možda omiljena? Pa Englezi. Englezi? E, baš zato za tebe, pazi ovo pitanje, kaže, koji futbaler je najbolji strelac u istoriji FK Manchester Uniteda? Znači, mene jede nešto sve vreme ovde, komarci ko rode. Ajmo da vidimo. Oh, kako mi ujedno. Dakle, ovako, znači, čekaj, izvini, vreme je krenulo. Dakle, FK Manchester United, najbolji strelac u istoriji ovog kluba. Veliki Manchester. Šta misliš? Imali su ozbiljni igrač, veliki igrač, mnogo igrač. Ja, imali su, da. Pa, pazi, ali najbolji strelac nam treba. Imaju 2 sekunde, ćemo pomoć? Može. Može pomoć. Koju ćemo pomoć, Nestore? Pomoć. Da preskočimo, a? Da, preskoči. Ako tako kažeš, ja preskačem, reći ću ti Wayne Rooney. Mislim sam da li ili on ili Ronaldo. Jel mogu? Wayne Rooney, Wayne Rooney, Wayne Rooney, pazi. Cantona. Da, da. Nisterloj. Rooney. Znači, ozbiljne face su igrali za Manchester. Beckham, ovo, ali vidi. Jedan je Wayne Rooney, Wayne Rooney, Wayne Rooney je najbolji strelac. Idemo dalje, okej. Okay. Pametno si iskoristio pomoć, okej, okay, preskočili smo. Minus 2000 dinđi, dakle sad može osvojiti 13. Restartujemo štopericu i idemo na pitanje broj 5. Može? Pazi ovo. Kako se zvao ugovor o podeli Franačke na 3 dela između unuka Karla Velikog, zaključen 843. godine?
vreme sad. Da zovnem pretraživač. Mislim da je to realna priča. Da. Daj vamo to. Još uvijek pitanje, što da vam kažem, dajte vam pretraživač. Ajmo da probamo da nađemo ovdje na Google. Dakle, pazi, sad taj ugovor ima jedan, specijalni naziv. Znači, taj ugovor je o podjeli Franačke na tri dela između unuka Karla Velikog zaključen 843. godine. E sad, ti ukucaj šta želiš. Znači, imaš unuke Karla Velikog i taj ugovor podjeli Franačke koji je zaključen 843. Da. Dakle, jesi ukucao? Da. Si spreman? Da. Plavo, enter. Ajde, ja ovdje da stisnem enter. Brate moj, šta kaže? Verdenski sporazum. Šta kaže tu? Verdenski. Tačan odgovor, majstare! Evo ga, dobro si našao me, brate moj! Pa lepo piše, ajde, sve cool, sve cool. Tačno je, Verdenski ugovor, Verdenski ugovor. Boga mi, kako je bilo teško pitanje, kako si odmah našao, a? Nekad Google pomogne, nekad nas u kanali, a tebi je pomogao. Drago mi je. Restartujemo štopericu, evo ga novih 20 sekundi za tebe tu. I evo ga posljednje pitanje. Ti, nažalost, više nemaš ni jednu vrstu pomoći. Sve si iskoristio. A posljednje pitanje, i to je pitanje za 13.000 dinara, za tebe glasi ovako. Koja država ima internet domen tačka za? Vreme sad. Znači, tačka za. Tačka za. Tačka za. Da nije možda... Ajmo, 5 sekundi da kažemo konačno, pa nek ide život. Zanzibar. Nije! Nije, pretpostavljaš kaže ili Zanzibar, ili možda Zimbabve, ili... Ali, vidi ovako. Južnoafrička republika. Ne bih znao. Teško je, ja ću ti reći sad zbog čega. Vidi ovo. Za je skraćenica od holandskog naziva Zuid Afrika. Zuid Afrika, holandski je nekada bio jedan od službenih jezika. Razumiješ, i to je ostalo tačka za Zuid Afrika, Južnoafrička republika. E, pa vidi, za šesto pitanje, taman težina tu kako treba. Ali, nažalost, Nestore, ovo nije bio tačan odgovor. Tako da umjesto 13 tebi ide zagarantovana suma od 3000 dinara. Šta se radi? Dobro, nije loše. Nije loše, boga mi, eto, tako je danas to. Publikume, ajde, molim vas, veliki aplauz. Veliki aplauz za našeg dragog Nestora. Zagarantovana suma, iako je čovjek došao do posljednjeg pitanja i malo je falilo za 13. Šta se radi, sve za ljude. Dajte vamo kovertu. Ide, dobri moj, kovert u tvoje ruke da prebrojiš, da vidiš da li je tu sve kako treba. Tu je sve. Jeste, da. To je to. Živ bio. Hvala. U zdravlju da potrošiš novac, pa se mi vidimo nekom drugom prilikom. Ćao. Ćao, Nestore, čuvaj se. Aplauz publikume! To je bio razdivni takmičar Nestor. Nažalost, 3000 dinara za garantovana suma. A mi, šta ćemo? Idemo dalje. Sjajno druženje sa Kikinđanima danas, čije smo znanje i nagradili. Ali vreme je da se pakujemo i idemo u neki novi grad. Pratite nas na Instagramu kako biste prvi saznali gde smo se to zaputili. Budite dobri, budite zdravi i vidimo se uskoro.